Koji sport? Košarku. Košarku? Jel voliš košarku? Da. Koliko imaš godina? Šest. Sad ćeš u prvi raz? Da. A jel voliš sport? Da. Jesi došao ovde s drugarima? Da. A jel imaš drugare još? Da. A kaži mi, si do sad bio na Božićnoj školi ili ovo prvi? Prvi put. Da. A sad ćeš da igraš? Da. Beka, centra, šta igraš? Jel gledaš na televiziji košarku? Da. I za koga navijaš? Za Zvezdu. Za Zvezdu. Bravo. Jesi igrao ili ćeš sad igraš? Igra. I šta ste uradili? Izgubili. Pobedili ste? Izgubili. Izgubili ste. Dobro, sutra ćete pobediti. Evo ruke. Bravo. Dođi ti malo. Bravo. Kako se zoveš? Luka. I ti si upisao košarku? Da. Jesi samo košarku upisao ili još neki drugi sport? Za sad samo košarku. A? Za sad samo. Za sad samo košarku. I ti si već igrao? Da. Kaži mi, jesi do sad upisivo, jesi bio na Božićnoj školi ili je sad prije? Bio sam. Šta si ranije vežbao? Ranije sam igrao fudbala i trenirao sam karate. Jel vam lepo sad za raspust ovako da se igra? Jer to sve tvoje društvo? Hm? Dobro. Samo košarku, drugi sport nećeš? Za sad neću. Za sad ne. Dobro, koji si razred? Drugi. Ajde, hvala. Kako se zoveš? Aleksandar Pančić. Jel ti treniraš košarku ili sad prvi? Hm? Treniram. Treniraš? Koji si razred? Treći. Treći. Jesi bio do sad na Božićnoj školi? Šta si upisivo? Šta si trenirao? Futbal i košarku. I futbal i košarku. A šta više voliš? Futbol više voliš? A jesi upisao i futbol? Nemoj trener da te čuje da voliš više futbol, gotov si. Jeste igrali ili ćete tek da igrati? Sad ćete. Sad ćete da igrati. Dobro, za koga navijaš? Za Zvezdu. Za Zvezdu. Hajde da vas čujem, kako zoveš? Vasilije Jovanović. Dobro, jel prvi put treniraš? Ne. Ne. I kako zoveš? Vuk. Hm? Jel si prvi put na u Božićnoj školi? Prvi put. Bravo, ti? Jovan, nisam prvi. Nisi prvi put. Jesi bio do sada? Da. Šta si upisao? Samo košarku ili još neki? Samo košarku. Kako zoveš? Jovan. Jovan. Ti? Zovem se Dušan Dimitrijević i ja sam treniram košarku, a sad smo došli ovde na Božićnu školu. Odlično. Ajde, neke se srećam, samo napred. Ćao. Ćao.